Pozdrav dragi moji ljudi, dobrodošli u moj novi video, hvala vam što gledate i ovaj. Ako ste prvi put na mom YouTube kanalu ili ako me duže vremena pratite, a niste se pretplatili, učinite to sada u znak podrške i dobrodošli svi. Evo mene, ja sam sada snimila darivanje, tri paketića, eto, učestvujte, naravno ako želite, nije ništa wow, nije ništa skupo, ali je, eto, neke sitnice od srca. Danas je nedjelja, da, danas je nedjelja, sutra je ponedjeljak, radni dan. Rekao da ja to snimim, da ne se ne moram sutra zezati, jer opet imam neke obaveze, maca utorak ide na operaciju, na kastraciju. Mala Nela, vjeverica naša, pa evo, mrva je ovdje na prozoru, ona tamo spava, jer su bili oni njezini dani za parenje, pa nije baš bilo nešto najbolje ni u kući atmosfera. Jer je to bilo baš naporno, ali su je prošli, sad je naravno mirna, sad se samo onako igraju, hvala Bogu. Ali opet će to doći s vremenom, zato smo odlučili što prije da se to riješi. Ja sam vam video bila snimila, ali nekako mi se nije dopao. Ne mislim da je bio loš, već ne znam. Kao da se ponavljam s jednim te istim, nisam ga htjela objaviti, ali bio je baš onako lijep, išli smo i na jezero, tu sam snimala, vodili smo i mace, pravila sam i kiflice sa bundevom. Evo, žao mi što vam to nisam objavila, sad se kajem, ali evo, žao mi je što nisam objavila, ostat ćete bez videa, možda ćete ga gledati ovaj u četvrtak što sada snimam, vidjet ćemo. Ja čekam da mi dođu novi stol i stolice, napokon, nisam uzela ništa skupo, ništa glomazno, ništa previše, nemam gdje da to stavim. Ja sam prije imala stol i stolice, ali kako su došli mama i sestre, više nema toliko mjesta jer su kreveti na sobi. Onako dnevni boravak nije mnogo velik, nije velik ni ova ovdje spavača, to je stan nije veliki. Pa sam uzela 180, znači širine, ona gornja ploča i četiri onako bež stolice, mislim da je ok, sasvim dovoljno, pa sam mislila evo da vam i to snimim kada dođe, da to se sklopim, da uredim za jesen. Mnogo se veselim ovim jesenskim danima, iako je toplo, 20 i neki je stepen, sunce je, lijepo je, nema više kiše. Počeo je i Oktoberfest, ja iskreno jedan put sam samo otišla od kad sam u Minhen, iskreno meni je to, nije nešto za mene, no nekako nemam nešto da idem, pošto ne pijem alkohol, sad idem samo rad hrane u onu gužvu, iskreno ne da mi se gužvat i svašta nešto i ne volim tak neke masti jer uvijek bude problemi, a to želim da izbjegnem, ne želim nikakvih problema. Na otvaranju je bio prvi dan Johnny Depp, a drugi dan je došao Schwarzenegger, znam da je Austrijanac, eto. Nešto, ne znam ko će još doći, uglavnom dođu tak neki ti poznati, ali ne možeš ni dodati, ja ne znam ni gdje budu, jer to je jako veliko, ogromno, ne znam da li neko od vas je išao nekada ili bio, ako je slobodno napišite u komentar, baš me zanima kako se vama to čini i šta mislite. Cijene su prošle godine, rekli su ljudi da je bilo katastrofalno, da je jedno pivo koštalo čak 21 euro. Ja ne znam baš da je to tako, ali možda i jes, neću da griješim, ali opet zašto bi neki ljudi išli plaćati pivo 21 euro, ono, pa nije to zlato točeno, ali do bože moj ne znam. Sestre su rekle da će ići, jedna sestra sutra ide, tražila je košulju i svašta nešto tamo, ali ne znam, ja i mama ne vjerujem da ćemo ići na to, mamu to isto ne zanima, ni mene baš. Možda tako za djecu, eto te imaju vožaljki i svašta nešto. I ko voli eto pivo i neku dobru klopu, ok, a za ove svi koji to nešto i ne preferišu, mislim da im se to ne bi ni dopalo, kao ni meni. Pa evo, to sam htjela da podijelim s vama, možda bi vas to radovalo neke da vidu, jer ja mislim da je najpoznatiji Oktoberfest u Minhenu, ali ne, možda ću i otići, ali opet neću da obećajem, rekla sam već, bila da se ne ponavljam. Ja idem sad ovo sve da uspravim, nešto da pijem, da skinem ovu šminku i čak sam i ovo napravila, ne znam, nekako mi ovo više možda za nekako manje lice, onako uže nego na veliko, ali evo, ja sam tam nešto videla pa rekao, ajde ja to isprobam. Ne bi ovako hodala vani sa ovim, šta kažem, kužohara, one
antene. I ljudi moji, bila sam i akcionišla sa sestrom. Sve je postavljano za Božić. Apsolutno sve. Ja ne znam kako vi, ali evo, na primjer, ja volim dodam po ti trgovine da vidim šta ima, nekad votim na akciji, vamo tamo. Ali mi je to toliko glupo i sad kad dođe Božić nekako, ja sam to već vidjela u 10. mjesecu. Kako u 10. Ja sam to već vidjela u 9. mjesecu, tako da... Ono, nemam više, neću imat više taj neki ugođaj i to sve. To mi je jedino krivo. Mnogo toga stvarno ima. Neću ništa kupovati. Nisam čak ništa ni kupila. I baš se onako, baš sam zadovoljna i drago mi je što evo, nisam ništa uzela. Jer stvarno imam svašta za Božić. Možda ako bude neka sitnica, eto, čisto tak nešto malo. Ali opet sam pripremam za Božić, za darivanje. Pa uzmem isto neku sitnicu. I došli su adventski kalendari. Ne znam da li je kod vas došlo, ali kod mene svuda me došlo. Gdje god se okrenje su adventski kalendari. Ali nekako je slabije. Sad će mi to iznositi možda više tu u 11. mjesecu. Ali onako iznijeli su sve. I to mi je malo glupo. Ali glupo, a ja sam kupila. Da, kupila sam adventske kalendare. Biće serijal. Ne znam kako će to biti gledano, ali nebitno mi je, iskreno ja to volim, ja u tome uživam. Tada sam sebi uzela jednu ogromnu kutiju adventskih kalendara, mislim da imam 15 komada. Imam od jeftinijih, znači, ne mislim sad, mislim na ovo Balea, Alverde, do neki skupi iz Douglasa. Pa evo, vidjet ćemo... šta ćemo i kako ćemo, evo ja se tome baš radujem, pišite mi vi da li ćete vi ove godine, pišite mi, a ni jesen, neću ni da vas pitam, u stvari čekat ćemo tam 11. mjesec pa ćemo pričati, nećemo sada u 9. mjesecu da pričamo o božićnim stvarima. Neću mnogo stvarno da dužim, idem ja, ja vas puno ljubim i pozdravljam, htjela sam da napravim danas uvod, da bi mogla sutra lijepo da počnem novi video. Ćao! Ljudi moji, koliko je sati? 10 je sati na večer. Uglavnom, moj je muž donio nama ćevape. Znači, ja ne znam. Znači, to je dalmatinski restoran, jel? I to su njihovi ćevapi. Ovo, ja nisam lovo u životu. Znači, ja se izvinjavam svim koji su sa mora. Kakvi su ovo ćevapi? Evo, da vam kažem. Ja, evo, mama razočarana. Mama, šta kažeš na dalmatinske ćevape? Javit će kako bi pitu i pitu napravio od graška. Eto, tako i to znači. Burek napravio od graška. Eto, idem da probam ove njihove dalmatinske ćevape. Evo, moram da vam još pokažem. Znači, ja sam mislila da je ovo ćevap od... Mislim, jeste od mesa, ali od pilećeg mesa. U to pogledajte. Ne znam, znači od piletine ćevapa. Ja sam uzela dva ćevapa i to je to. Ima muž, možda da jede, koliko ima, 4 porcije, ima da jede što 4 dana. On kaže da je njemu to savršeno. Pa evo, ima i pomesa. Evo, baci to, ja pokazala sam račun 90 i nešto eura. Znači, eto. Ne znam da li je to tako. Evo, vi koji ste s mora, napišite mi da li je to kod vas ćevap dalmatinski. Da li zove se dalmatinski grill. Da li je to kod vas, evo, tako. Ili vi dobivate ljepinu. Ljude, pomfrit. Da li dobivate ljepinu. Evo, ovdje nema ljepine, samo riža. Idem ima to da uspremim. Bacila sam ovaj pomes, šta će to, neće niko jest. Idem ovo nek stoji ovdje, pa će to kasnije kad mama završi. Ovo je za smeće. E bože, ostam arena gladna. Idem ja sebi da nađem nešto da ja švrčnem, ne mogu ja spao gladna. Moj muz sve pojel. Evo, njemu se sviđa. Ja teško razočaranje. Ipak idem u ćevapđinicu 10. Nisu mi nešto ćevapi, ali je jako dobro. Ako imate neku preporuku, vi koji ste u Mihenu za neku našu da je dobra, znam da ima u Dachau i okej je. Hoću da vratim u frižder. Stvare sušim. I da, što sam htjela da vam kažem, ovo mi je sestra kupila, pogledajte, 20 eura košta u tomu, predivan je dan, onako cvijet, ja sam ga sinoć zaljala i baš onako malo i oporavio, ovdje su bundevice. Bila je jedna, ja sam stavila i drugu i kupila sam ovdje bundeve,
Kao prave, bože, kao prave su, prave su, tako lijepo izgledaju i svaka je na neki svoj način. Ba su mi fine, onako i slatke. Eto, ba su 3 € i nešto. Dobar dan, dragi moji ljudi, evo mene, napokon, ja sam izišla vani, danas je predivan dan, danas je ponedjeljak, kaže da će biti jako sunčan, da će biti 25-6 stepeni, evo ja se baš radujem. Ja idem prvo da popijem kavicu, da nešto pojedem i da mi krene onako lijepo dan, danas sam objavila darivanje, pa eto, ako želite možete učestovati. Darivanje traje do petka, ja ću u petak sigurno da izbacim i video neki samo kratki i da obavijestim dobitnice koje budem izvukla. Što sam još htjela da vam kažem, čeka muža, on je otišao samo da poštu pošalje nešto sestri, neku kovertu od firme i eto, idemo danas u dan. Ja nemam nikakvih iskreno danas obaveza. Čekam da mi dođu stol i stolice, to će doći danas, više do 8 sati na večer. Moji su kući, pa mislim da će otvoriti oni vrata i preuzeti paket. Sestre trebaju da idu na Oktoberfest, ali ne znam da li će ići, spavaju, što su jutro na poslu u 4 nešto, došle su oko 9-10 i sad spavaju. I eto, što da vam kažem, ja ću vas povesti u dan sa sobom. Moram otići mami kupiti ovaj, kako se zove, dugme da priše na hlače, otpalo je. Valjda ću da nađem neko veliko dugme. Ja iskreno nisam nikako kupovala ta dugma, ne znam ni gdje to ima. Možda sam negdje i vidjela, ali ne mogu da se sjetim. Pa evo, skuhajte se obavezno jednu kavicu i uživajte sa mnom u ovim još ovako prelijepim danima dok nije počela kiša i onako baš hladno vrijeme. Evo mene opet, došla sam u Gemering, rekla sam vam, pa da vidimo što ima ovaj tjedan od 23. do 28.9. Nutella 750 grama 3.33. Ovdje je piće. Mlijeko, kava, buter. Ovaj jako dobar buko, mislim da se tako čita, nisam sigurna, ovaj namaz, 1 euro samo košta. Barila, 500 grama, euro i 39. Barila nije skupa, znam da i dole u to Bosni, ja mislim da je barila 5 maraka, 2,5 eura. Eto ga. Da vam pokažem još jedan puta svoje zelene, onako tamne. Gleda kao crno, ali nisu, baš su zeleni. Ovo je pastelov lak. Vidjet ćemo, nisam baš nešto zadovoljna sa dugotrajnosti, ali vidjet ćemo. Pekara je puna, ja mislim. Ali idemo nešto malo drugačije. Uzet ćemo malo kapućino, jel? Ako nema onaj moći kolač, vidjet ćemo. Ako bude nešto.
Pa ćemo uzeti. I uzni jedno kapućino nam. No, uzni malo kapućino. Neću veliko, šta će mi velika šolja pola litre. Ništa neću više. Kapućino. Da, kapućino. Da, kapućino. Rosa de Klein. Fajn. Danke schön, schön. Da. Da stavim ovu jednu, ovaj šećer. Moj sebi nije uzeo, pošto on je pio kod kuće kavu. I jeo je, ono što sam vam sinoć pokazala, neće vape. Kapućino im je jako lijepo. Evo me, završili smo. Popila sam kavicu, pojela sam i sendvič i kolač. Sad sam puna i spavat će mi se jer kako padem nešto slatko, to je gotovo. Mobitel mi je prazan, moram da ga napunim. Pa idem u auto. Nisam ga sinoć punila. Ali eto, a znala sam da ću snimat. Evo mene, stigla sam do akciona, morala sam, moram da vidim šta ima, malo da prošetam, ću da vidim. Da li imaju nešto novo? Meni je potrebna kanta za smeće 20 eura. Sijalice. Ja sam kupila ove vilice. I jako su dobre. Ja malo, malo kupim vilice i noževe. Ne znam. Da vidim što ima ovdje. Malo slika da vam snimim. Ja se nadam da volite vi vidjeti što ima u akcionu kao i ja. Mislim, neko kad bi došao, koji na primjer jedan put jedno kad dođete, uvijek bi onako bili malo i sretni, inak nešto bi novo vidjeli. Ali ja sam ovdje čisto, na to meni se već viđeno. Ove svijeće su mi predivne, malo da uvećam. Mislim da bi jako lijepo izgledala, ali imam svijeća već kod kuće da jako puno. Mislim da neću. Svijeća izgleda ovako. Baš je ogromna i ovo baš teško. Ne znam koliko ovdje ima. Ne, 795 grama, da vidim baš kako miriše. Ali onako nema nikakvog mirisa, ima 4 ova fitilja. Moje male svječice. Ali nisu skupe, 92 centa. Ovo su kao jesenske. 2,49. Tanjuri, ovi su jako lijepe plitke. Baš onako fino izgledaju. 3 eura. Možda ću uzeti ovo jednu sebi dasku, pošto nemam neke daske. Kod kuće imam samo jednu. Evo ovdje swiffer. Tekućina za swiffer. Mali usisivač ovako. 35 eura košta. E sad su hitove zelene kao pločice, sad su sudan ta imitacija. Evo mene, opet moja relacija Rossmann. Moram da otiđem da uzmem nešto sebi zapit i moram da uzmem mami da nađem to dugme za te hlače ako nađem. I onda moram sa sestrom ići da nađem se i kupi košulju. I ovo je samo nešto. Ta djeca sam pravi nered. Gledajte ovo.
Da li ti vidiš gdje je ovdje dugme kako? Ja mislim da tu nema nikakvo dugme. Jel? Ne znam. Nema tu dugme. Mama će izgleda ustati bez ovačeg dugmeta. Ne znam šta je ovo. Ne znam, neki metal. Sad izbacio je ovaj svoj Rossmann kao onaj Vov. Samo ova je od Rossmannova marka. To valja glanc kosi da i tak nešto. Ovo je za kosu. Lozu gumene bombone, to mi je tako nekako glupo, ne znam. Ono gumeni bomboni. Što imamo ovdje? Juicy peach. Nemam iskreno ništa novo. Šta ti radiš? Šta ti radiš? Da pokažem da su došli adventski kalendari i Sanin, košta 16 eura, 40 eura, sam da vidim, Manhattan ovaj 40 eura, a ovaj od Catrisa rekla bi da je 44, ako dobro vidim. Ovo je Rossmannova neka marka, isto 23 ima raznih nekih, ovo ne znam šta je. Aha, ovako, šminkica, ko za djecu, ne znam koje cijena nema, i dole ova dva imaju. Ovo ne znam šta je, ali mi se evo i ovo dopada, mogla bi uzeti još neki sebi adventski. Aha, imaju ovdje, ima Essie, baš lijepo pakovanje, NYX, M8, nešto dječje, Maybelline. 50 eura košta. Ja sam sebi uzela još jedan. Pogledajte ovo. Znači, duhići. Uzela sam tri. Ba su jako lijepi. I ova dva. Ja sam sebi uzela jednu trenjerku, običnu crnu. U cenu, da, 20 eura je samo koštala, nije skupa. Pozdrav, dragi moji ljudi, evo mene. Ja sam sada došla kući. Ima 5 sati je i 10 minuta. Išla sam tako malo, snimala sam vam. Čekala sam danas da mi dođu stoli i stolice, rekla sam vam. I opet ista stvar, ja ne znam šta se dešava. Ja svaki put kad naručim fali dijelove. Znači, došao mi stol, nema stolica. Ne znam, evo. A sve zajedno, znači, u paketu jer je komplet kupit. Znači, ima da skupi logično stol, posebno stolice. A ima kompleta gdje su ide stulo sa stolicama. Znači, stoji 4 stolice i nije došlo. A opet sam naručila preko Amazona. Nekako onda da naručim preko Amazona jer mi brzo jako dođe. I evo, opet isto kao što je bilo s regalom. Nema. Uradila sam povratak. Moram da vratim ovo. Tako me sad to iznerviralo, sad bi odkazala i naručila na nekoj drugoj stranici. Ne možda i to čak uradim, jer, ali evo, ta mi se boja sviđa jer ne bi bijela, iskreno. Sad ću vam pokazati što sam to uzela, nisam uzela ništa puno. Išla sam, to jest najviše sam išla da nađem mami ove, kako se zovu, opet sad ne mogu se sjetiti. Dugmad, da, dugmad, pa sam uzela 3 dugmeta u paketu. Daj mi samo tu trenjerku donesi da pokažem. Mama napravila picu, a ja sam uzela sebi jednu trenjerku, ništa posebi, to znači imaju naprijed ovako džepovi i dole ima ova guma. Ne dopada mi se štamo što je onako deblji materijal i ovo. Znači ne vidite, naravno radi svjetlosti, sad će se sve upaliti svjetlo. Unutra ima onaj materijal kao vuneni, ali to se toliko rasipa po sobi. Se opere, mora se oprati više puta da bi to ne bi otpadalo. Ne znam, iskreno, to mi se ne dopada. Ali, htjela sam da uzmem onu kao plišanu. Ja mislim da ću ovu trenjerku da vratim. Evo, to mi se ne dopada. To sam trebala odmah tam da vidim, ali evo, čurka nisam gledala. Tada ću je staviti sa strane pa ću vidjeti. Onda, ovo je uzeo moj muž sebi u akcionu. Ovo je ova podloga za miš i tipkovnicu. Nije to bilo skupo.
U Rossmanu sam uzela ova dva proizvoda i predivno ovaj, znači za tuširanje, divan. Ti mala, ovaj miris jako divan, nema ovi za tuširanje više, ali ima jedan body mist je samo ostao, tada sam ga uzela. Znači ananas i kokos, pa ću ga ostaviti kad budem bila opetala neki poklončić. Ovo je tako divan, ima tako bogate šljokice, naravno svjetlost, nisam uzela ring light. Znači ova je sa cvijećem i lubenicom. Ove tičice, ovo pakovanje savršeno i zlatni je šimer. Onako gušći je. E, uzela sam ovo i to sam tamo mečkala štačuka koću. Uzela sam od Millera Marku, Cadera Vera. Ovo je anti-age efekat, bez alkohola, kolagen booster. Znači serum. Piše, sad ću da vam kažem. Kaže da je ovo znači serum za čvršći izgled kože. Pogodan je za stariju kožu nakon 50 godina. Dva puta dnevno se nanosi. Kaže da smanjuje duboke bore nakon 4 tjedna. Ovo ću dati mami da isproba. Jako puno je bio isprodan. Ja sam se htjela sebi kupiti onaj hidrirajući ili sa vitaminom C. Pakovanje je divno, staklena je bočica, nije skup, košta samo 5 eura, pa ću vam javiti utiske za ovo, jer mama vidi to, da li to nešto radi ili ne radi, kad ona to stavi. Uzela sam još nešto, ne znam da li da to sada pokažem, ali možda je bolje da vam sad to pokažem za ove koji su u Njemačkoj, koji imaju blizu sebe Action. Ako bi im se to dopalo da mogu da kupe, jer ovo je nešto novo. Ja kad sam bila prošli puta, vidjela sam neke stvari kada sam se vratila, to jest u subotu kada sam bila, vidjela sam neke stvari kada sam se danas vratila u ponedjeljak. Nema. Ovo kod mene je ostalo zadnja dva seta, pa evo, možete škicniti ako ima kod vas. I ako vas zanima, dobije se 2, 4, 6, 8 proizvoda se dobije. Ovako set. Ovo je jako lijepo za poklon, nekome pokloniti. Ne znam sa koliko ćete vidjeti, neću sad mnogo da vam pokazujem. Ali evo, ima i od iza kako i šta. Pa škicnite, sjedna mislim 6 i nešto. Ja sam uzela, pa ćemo da vidimo kako i šta. Rekla sam da uvijek tak kad nešto naiđem da mi se dopada, ja uzmem pa onda podijelim kad bude tak darivanje nešto. E sada, u Akcionu sam uzela i ovu lijepu vazu, nju sam bila uzela i u subotu, ali bilo su mnoge velike radovi kada smo išli ja i sestra i vratim je i sada sam je uzela. Jako mi se dopada, može i ovako da stoji. Evo, mislila sam za stol, ali došao mi samo stol bez stolice. Uzela sam ovaj pladanj, onako baš je laga neki drvast šperast, ali mi se sviđa, pa ćemo nešto da stavim. Bio je samo jedan, sad kad je ta bila kolekcija ne znam. Onda isto u Akcionu sam uzela nam novu dasku za sjećenje, sviđa mi se što ima ovdje ovako i ovu ručkicu, jer nekako promijenim tu. Ja koristim plastične, ali baš plastična nešto nije dobra, ali evo sad sam uzela ovu drvenu, isto nije bila skupa. Onda sam uzela nešto od šminke, piše da je highlighter sa perlama, ovo je marka Max More. Iskreno ja ovu marku i nisam baš nešto kupovala od njih, ne znam da li sam šta kupila, ali vidjela sam da mamica Damica dosta ima njihovih proizvoda. I da kaže da su dobri, pa evo i onda sam se ja odlučila da uzem nešto. Sad ne bi da poderem kutiju. Aj poderat ću, nema veze. Ovako izgleda. Ovo vam je slično kao ona što ima Huda Beauty. Jako lijepo izgleda. Ne znam da li će ovo, kako će ovo izgledati kao highlighter. Aj mislim pipniću da vidim baš kako je. Baš lijepo onako izgleda. Vidim to si. Prelijepo sjaji. Ali naravno to se na kameri ne vidi zbog sunca ništa. Ali jako je lijepo. Evo vidjet ću. Probat ću na licu.
ima samo 7,5 grama. I zadnje stvarčice koje sam uzela u Rossmanu, ovo je iz Sanine, znači ovi za okološno područje. Ovo je za Halloween. Uzela sam sebi 3 ovako na duhiće. Prekrasni su. Stvarno. Pa sam morala uzeti 3. Iskoristit će se. I to je to. U aukcionu sam potrošila 37,66 €. Da, ove sva što sam vam pokazala, setove njihove, znači te šminke, koštaju 6,95, znači 7 €. A daska košta, daska košta 3,99 od bambusa. Eto, to je to. Ja ću vam se javiti poslije. Mama je napravila picu. Je dobra, mama? Dobra, dobra. Da vidimo šta rade ovi moji. O, mace, kako vam je, a? Je lijepo vani? Mrvki? Nelo? Pa di si Nelo? Vidi mog mrvke. O, kako ste mi dobri, čudo. I eto, dragi moji, ja se nadam da ste uživali još jednom mojem videu. Ja ću se ovdje odjaviti i pozdraviti vas. Ja idem da se istuširam, da pogledam komentare, da pročitam sve. Da sredim video za sutra, za utorak, ako Bog da, da objavit ću ga, ili ako se to ne desi, gledat ćete ga u srijedu. Želim da se zahvalim na još jednom gledanju videa, a ja vas puno ljubim i pozdravljam do sljedećeg. Ćao!